Pratite Novi dan. Nova runda dijaloga vlasti i opozicije uz posredovanje evroparlamentaraca završava se danas. Nakon razgovora o izbornim uslovima na dnevnom redu, danas je stanje u medijima. Jedino što je do sada poznato u vezi sa tim sastankom jeste da je dogovoreno da se nova runda dijaloga održi krajem septembra, kao što mnogi vide i kao poslednji rok za postizanje dogovora. Mogu li vlasti i opozicija da nađu ovaj put zajednički jezik? Da li će se uskoro i šta će se promeniti u srpskim medijima i da li će biti dovoljno vremena za implementaciju dogovorenog uoči izbora naredne godine? To su neka od pitanja za moje današnje goste u temi jutra, politikologa Cvjetina Milivojevića i novinara Zorana Panovića. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo da krenemo od jučerašnjeg dana, dakle od tog prvog dana dijaloga. Gospodine Milivojeviću, kako se vama čini, kako je to proteklo? Šta smo saznali nakon pregovora, iako ne smemo ništa da znamo? A upravo sam to htio da se upozorim. Dakle, treba poštujete Chatham House, jel? No, kad bismo poštovali to, to bi trebalo da se poštuje i onom prvom dijalogu koji već uveliko traje. Mi smo, dobar deo javnosti je zapravo smetnuo sa uma da jedan dijalog već dugo traje, da je formalni posrednik u tom dijalogu lično predsednik Republike, doduše oktroisani predsednik Narodne skupštine to uzurpirao pravo, pa on sebe predstavlja kao neku vrstu posrednika, ali to nije tačno. I ono što je najvažnije, na primer, vlast u tom dijalogu predstavljaju vrlo relevantni, ozbiljni ljudi. Recimo, od gospodina Đurđevića, bivšeg šefa izborne komisije Srbije, do gospodina Martinovića, šefa poslaničkog kluba SNS-a. A vidjeli smo juče Srpsku naprednu stranku na dijalogu, ovom koloseku dijaloga pod posredovanjem evroparlamentaraca, predstavljaju Rističević, Pilja valjda, Božić, neka Božić, neki Orlić i tako dalje. Dakle, očigledno da onaj dijalog koji se, rekao, formalno vodi pod posredovanjem predsjednika Republike ima jaču težinu u ovom trenutku, barem iz ugla vlasti. A to je najvažnija stvar. Zašto iz ugla vlasti? Pa zato što vlast, ako bude htjela da pravi neke ustupke, više nego jasno da će više ustupaka napraviti opoziciji u tom koloseku dijaloga nego u ovom drugom koloseku koji se vodi pod posredovanjem stranaca. Inače, jučerašnji dijalog je, ako se može nazvati dijalog, zapravo zakazan. Vidite, zakazan je u predvečerje letnjih pauza briselske birokratije sa naznakom da će biti nastavljen, rekao čuk zapravo juče, da će to biti polovinom septembra. Juče jedina tema su bili, navodno, mediji. Ništa od drugih zahteva koje je opozicija kandidovala i u platformu. Možda je bilo, ali ne smemo da znamo. Pa dobro, ne smemo da znamo. Znamo, ali ne smemo da znamo. No, hoću da vam kažem, to je tamo zapravo, možda je u najlagodnijoj poziciji trenutno gospodin Obradović, pošto Dveri učestvuju u oba koloseka dijaloga i tako dalje, ali ja bih rekao da je priča o medijima i započeta i bit će završena na onom prvom koloseku dijaloga, ako zaista bude nekih ustupaka. No, koliko je to, malo sad pre setih, koliko je to zapravo otišlo daleko, pokazuje činjenica da je na onom drugom koloseku već postrojavana čitava ekipa urednika javnih medijskih servisa i nekih relevantnih medija pod patronatom države, dakle ovih paradržavnih tabloida i tako dalje i tako dalje. Pa šta više, dva javna medijska servisa su, i to ne bih smeo da kažem, ali ću reći pošto nisam političar, dakle, dostavila i plan kako oni vide izveštavanje u narednih 6 meseci, dakle, do izbora. Ostavit ću po strani Radio Televiziju Vojvodine zato što su oni dosta korektan plan napravili i dosta korektan. A šta je u tom planu? Sad ću vam reći šta je u tom planu. Dakle, prvo, u tom planu je neko u ime RTS-a dozvolio sebi pravo da prvo napravi selekciju ko može da ide na televiziju od političkih stranaka i političkih lidera, ko ne. Oni su sami smislili kriterijum, to piše u dokumentu koji je dostavljen u tom prvom koloseku dijaloga, da jedini kriterijum jesu relevantna politička istraživanja. Znači, rejting prema relevantnim političkim istraživanjima. Onako kako ja vidim stvari, u ovom trenutku su jedina relevantna politička istraživanja ono što nam prezentuje Ipsos, koji je faktički agencija koja radi sa Srpskom naprednom strankom. Ako je to kriterijum po kome će se određivati ko će u narednih 6 meseci... Gostovati u emisijama? Ne gostovati, nego kome će se uopšte izveštavati, ko će biti pomenut kao činjenica, onda je to posao džaba smo krečili. Dakle, i još jedna vrlo važna stvar. RTS-e u tom planu kako će se ponašati sljedećih 6 meseci, vrlo izričito bavi jedino koliko će biti i hoće li biti opozicije. A uopšte se ne bavi ono što je primarna misija RTS-a, ali ne samo RTS-a kao medijskog servisa, nego i novinarstva kao takvog. Dakle,
izveštavanje o životu. Dakle, apsolutno građane ne treba da zanima koliko će biti jednog i drugog. Opozicije ili ovih ili onih. Tako je, ali RTS, ja sam pažljivo pročitao plan, RTS ni na jednom i jedinom mestu ne kani, niti piše da će promeniti išta u izveštavanju o životu. Dobro, hajde da čujemo gospodina Panovića koji je negde meni pozvaniji da priča o RTS-u i dalje ste u upravnom odboru. Na RTV-u imate vašu autorsku emisiju. Kako vi gledate taj predlog vlasti da dođu i predstavnici RTS-a, između ostalog, na taj sastanak, da se priča o uređivačkoj politici, da novinarska udruženja određuju ko će biti urednici, na koji način, kako se vama čini ta priča i šta vi mislite o izveštavanju RTS-a upravo na ove teme? Pa pazite, prvi moj generalni utisak je da je zaista tragično da mi 30 godina posle uvođenja višepartizma vodimo ovakve razgovore. To je poražavajuće za ovu državu i za ovaj politički sistem i to je tragično. Mi smo zaista zatvorili krug i vratili se 30 godina unazad. I sama neka vrsta asistencije Evropske unije je također poražavajuća da to ova država ne može sama da uradi da obezbedi izborni proces, a da se taj alternativni dijalog u stvari previše pravi kao flaster nekom realnom dijalogu, jer jedini realni dijalog ima smisla ako na izbore izađu oni koji su te izbore bojkotovali. Sve ostalo je tu manje više maskiranje glavnog problema. Dobro, hajmo ovaj deo o medijima. Ja mislim da su mediji, to sam uvek govorio, da su mediji jedino bitno pitanje oko kojih se vlast i opozicija spore, da su sva druga pitanja manje bitna ili irelevantna. Što se tiče uređivanja, to je na svakoj kući da sama odredi kako će izveštavati. Što se tiče javnih servisa, oni imaju jasno zakonski propisane stvari kako treba... Kako se vama dopada? Kako izveštava RTS? Da li izveštava onako kako to opozicija tvrdi da njih nema u njihovim emisijama dovoljno? Gde, na RTS-u ili na RTV-u? Na RTS-u. Pa mislim da RTS, to ja sam uvijek govorio, da na RTS-u nema dovoljno opozicije i da nema dovoljno kritičkog mišljenja i mislim da je... A zašto je nema? Pa zato što ti koji uređuju vjerojatno tako rade. Ja sam prvu stvar kad sam došao upravni odbor, prva stvar koju je opozicija uputila neki zahtev za sastanak, ja sam prvi izašao i primio te ljude, razumeš. Saslušao sam ih i podržao sam ih, ali oni su to, nisu ni registrovali. Ali kažete, oni tako rade. Jel to oni tako rade? Jel tako struka nalaže da nema, da se biraju gosti ko će biti? Mislim, ne mogu tako da rade. Pričamo o tome. Pa ne znam, koleginice, ja na primjer, ja na RTV-u... A vi ste povezani s RTS-om, moram da vas pitam. Pa nisam s uređivanjem. Ja kritikujem tako izveštavanje. Ja na RTV-u imam emisiju gde faktički uređujem i biram goste. Tu kad pogledate spisa gostiju, vidite da je to po meni apsolutno zadovoljava funkciju javnog servisa, ali ja skrećem pažnju, ja sam predložio da se dijalog vlasti i opozicije direktno prenosi na RTS-u, direktno se prenosi, a ne Chatham House da bude, razumete. Ali, evo, ja ću se ponuditi ako treba da dam dobre usluge, da uređujem bilo koji medij u Srbiji 10-15 dana revijalno, da postavim standarde, pa poslije neko nek nastavi da uređuje dalje, razumete. Dobro, treba li da budu predstavnici RTS-a na tom sastanku kao što se to predlaže? Pa treba da budu predstavnici svih medija, svih bitnih medija treba budu, jer su mediji jedini problem, razumete. Ja ne vidim toliko nešto da je suštinski bitno sve medije, razumete. Ali kad bi se ispunili medijski uslovi, neki koji... Je problem ko uređuje te medije zaista ili su problem ti urednici kojima, ili možda neko kaže na koji način da radi? Pa ne znam, pazite, tu postoji sad više nivoa, razumete. Imate ispod ovog medijske priče krije se i dubinski sukob, dva velika operatera u Srbiji, razumete. Imate tu više aspekata priče, razumete. Na RTS isto, koliko ja znam, ne dolaze određeni ljudi, ali ne dolaze određeni ljudi provladini. Vi nemate urednike tabloida, na primjer, na RTS-u, razumete. Tako da je to više značno pitanje, ali to je odgovornost svakoga ko uređuje mediji da se ponaša koliko može više profesionalno. Mislim, ja sam uvijek govorio to. Ja mislim da su mnogi mediji izgubljeni za dijalog, razumete. Kako vi to da prevedete u konkretne stvari? Naprimjer, da li će, ako određeni mediji koji su provladini zovu u te, na primjer, famozne jutarnje programe lidere opozicije ili
da li će oni doći u te jutarnje programe, razumete? I na kojima opšte medijima možda da se vodi dijalog. Možda da pokušaju da ih zovu pa bismo videli, da. Pa, ali, pazite, znate šta je problem? Je vrlo bitno da vlast skine embargo, da političari njeni dolaze u određenu televiziju koju sada kažemo kritičke, na primjer. Vi imate par likova vlasti koji dolaze redovno, ali većina ne dolazi. Ali s druge strane, hoće li dolaziti isto lideri opozicija koji zovu u emisije na televizijama koje su provladine. Pa dobro, možda ne bi bilo loše da ih pozovu, pa ćemo vidjeti da li će... Ali vi vodite, ja vodim emisiju. To su isto malo... Ja sam toliko puta probao napraviti neki dijalog da spojim ljude. Vrlo to teško ide. I isto iz opozicije, hoće s ovim neće, te ima alergiju na njega, te se gadi. Znači, nije lako napraviti to. Dobro, mi se pričamo o posebnim formatima intervjua, emisija, debata, ali šta je sa izveštavanjem na dnevnom nivou? Gde je opozicija u vestima svaki dan? Dakle, mora nešto da bude. Mora da se izbavlja. Da, to me interesuje. To je pa praćenje, mislim, pratiš realan politički život, mislim. Jel imamo sve što treba da imamo na javnom servisu, svi građani? Pa nemamo, kao kod vas što nemamo, razumete, isto, naravno da nemamo. Kako nemamo? Šta nemamo? Šta imate kod vas isto, mislim? Šta nemamo? Imate, N1 otvara jako bitne teme ovog društva, otvara afere, mnoge dobro prati to, ali s druge strane... Nema vlasti. Hoćete da kažete da nemate vlasti? Nema, zato što neće da dođe, ali vlasti opet ima. Dajte, gledao sam i ja kad vi pravite priloge u autoputevima, kako je to tendenciozno, kako je, mislim, nije to. Pazite, ovdje opozicija je tražila da ima nacionalnu frekvenciju, ali tako? Ja sam prvi to rekao da to treba bude zahtjev opozicije. Ali onda opozicija kaže, nama treba televizija koja je objektivna, razumete? Ne, vama treba televizija koja je opoziciona, a ne objektivna. E, vi ste dobra televizija zato što imate drugo mišljenje koje možda se vidi od nekog jednoumlja vamo, a ne zato što ste objektivni, razumete? Pa mi ne možemo nikog da nataramo da dođe kod nas, ali ne bih se složila sa vama, naravno, kada pričamo o toj pretencioznosti koju ste pomenuli, ali naravno vi imate pravo da imate svoje mišljenje, tako da imate pravo da mislite o RTS-u nešto u N1, naravno. Gospodine Cetine Milivojeviću, moram da vas pitam šta vi očekujete od ove druge runde danas, odnosno uopšte od ovog drugog dijaloga? Videli smo kako je prošla godina završen, na kraju je rezultiralo bojkotom. Šta opozicija sad može da dobije zapravo? Da vam kažem, ona ne može da dobije ništa što ne odluči Aleksandar Vučić da dobije. A ja to govorim već mjesecima unazad. Dakle, opozicija u predkvalifikacijama izgubila utakmicu. Dakle, opozicija progutala nekoliko mamaca. Prvo, kriterijum za pozivanje ili nepozivanje pojedinih predstavnika, pojedinih političkih stranaka na ovaj onaj dijalog je čiji kriterijum? Šta je kriterijum? Rezultati sa posljednjih izbora. Rezultati posljednjih izbora 21. juna su upravo razlog zato što ćemo imati vanredne parlamentarne izbore. Šta to znači? Evropska unija je naložila, a nije gospodin Vučić dobrovoljno odlučio da raspiše nove parlamentarne izbore. Naložila mu. On je dobio jednu vrstu uslovnog priznanja legitimnosti prethodnih izbora. Pošto je to već tako, onda svaka vrsta dijaloga koja se organizuje ima samo jedan cilj. Da ispuni one opravdane zahteve opozicije, da bi onaj deo opozicije koji bojkotuje izbore izašao na izbore. Tako sam razumio da je to plan evroparlamentaraca. Ali, nažalost, ispostavilo se da mi to izgleda jedini zadatak da četvorka koja u ovom trenutku predstavlja kao Evropski parlament, odnosno da budem konkretan Evropsku uniju, dakle, ima za cilj pre svega da privede opoziciju, bojkot opoziciju na sljedeće izbore. Ako su zbog toga došli, bolje da nisu dolazili. Dakle, ja se pitam, šta se radilo 3 mjeseca unazad od prvog Zoom sastanka koji je održan sa predstavnicima opozicije do danas? Ništa. Drugo, otkud to da jedina tema su mediji? Mediji jesu jedna od najvažnijih tema, ali postoji jedna tema, recimo, evo, sad se seti. Sve stranke opozicije koje učestvuju u oba koloseka dijaloga, od radikala do pokreta slobodnih građana, traže da se razdvoje različiti nivoi izbora u različito vreme. Od Šešelja do pokreta slobodnih građana. Imajte to u vidu. To uopšte nije postavljeno kao tema razgovora. Toga nema. Šta to u prevodu znači? Sprema nam se repriza scenarija 21. juna, na kojima je stranka koja nije učestvovala na izborima osvojila blizu 200 poslaničkih mesta, na kojima je stranka koja nije učestvovala na lokalnim, opštinskim, gradskim ili na vojvođanskim za skupštinu osvojila sve što se moglo osvojiti.
na kojima je čovek koji ni po slovu zakona ni po slovu ustava nije mogao da učestvuje na tim izborima. Dakle, predsjednik Republike pobedio na tim izborima. Na kojima je čovek koji je imao neku listu koja se zvala Unseren Kinder, Die Zukunft durch Aleksandar Vučić, pobedio na tim izborima. Zašto ja insistiram na ovome? Pa reč je o plagijatu izborne kampanje nemačkih nacionalsocijalista od 29. marta 1936. godine. Ne mora tu nikakav... Dobro, ali zašto se opozicija ne pobuni, kaže, mi želimo o tome da pričamo. Ne mora nikakav zakon da reaguje tu. Gde je tu politički moral? Gde je tu osjećaj za evropske vrednosti? Ljudi moji, neko je predsjedniku Republike Srbije podmetnuo da predvodi listu koja nosi takvo ime. Drugo, neko je predsjedniku Republike dozvolio, dakle, Ustavni sud mu je dozvolio, da on ponovi ono što je zloupotrebljavao Boris Tadić 2012. godine. Ne zaboravite, Boris Tadić, poznati alibi opozicionara Aleksandra Vučića, je čovek koji je naredio Ustavnom sudu 2010. godine da zauzme stav da je nenadležan, da se oglasi nenadležnim, i da Boris Tadić istovremeno može da bude i predsjednik Republike i predsjednik stranke, a bio je, kao što znate, i predsjednik vlade. Nažalost, iako je gospodin Cvetković bio vrlo ozbiljan stručnjak, govorim da bivši predsjednik vlade. Dakle, to je danas jedini alibi koji gospodin Vučić ima kad kaže zašto ne poučete. Ustav, član 115 je vrlo izričit. Ne može predsjednik Republike da obnaša dve funkcije. A kamo li da se kandiduje na izborima? On može da se kandiduje na predsjedničkim izborima, pošto se prethodno povuče sa mesta predsjednika stranke. Sve ja ovo govorim, sve to opozicija prihvatila u predkvalifikacijama kao mogućnost. Prema tome, gospodin Vučić sad može sa puno prava kaže, ljudi moji, jeste ušli u pregovore, pustite mi sad da li ću se ja kandidovati. Kandidovat ću se ako hoću. Lista će se zvati kako ja kažem da će se zvati. Mislite li vi ovo da opozicija bi zapravo trebalo da nametne neke druge teme, da priča zapravo izbori? Mediji su naravno jedna od najvažnijih stvari, kako ste i vi rekli. Pa tu se vidi jedna prosta stvar. Mislim, kad vi imate da li sada Vučić namjerno iritira opoziciju što šta je jednu delegaciju na pregovore sa europskim parlamentarcima, a drugu na ove pregovore bez posrednika, ali se vidi, to je sad pitanje, ali se vidi jedna prosta stvar. Imate vlast. Oni dođu u nekoj delegaciji, ali je to vlast. Jedna vlast i tu su svi ostalo SPS, to su sve maltene delovi jedne organizacije. A vamo imate obilje, zaista previše aktera. I mislim da bi, i to je ono što oni jesu došli u dobrim sastavima, ali ih ima prvo previše. Mislim da ja ne mogu shvatiti da oni ne mogu, da još nisu, kada govorimo o istraživanju javnog mnjenja, vi zaista, kada merite opozicijne partije, one imaju male rejtinge pojedinačno. Ali anti-vučićevsko raspoloženje u Srbiji uopšte nije malo, razumete. Ono je preko 30%. Vučić je najpopularniji političar u Srbiji ubedljivo, ali je među najnepopularnijima s druge strane. Znači, ali vi imate očigledno problem artikulacije koji se ne može drugačije nego organizacijono srediti. I kada vi medijsku priču završite, onda se otvaraju druge suštinske priče kao što su infrastruktura, partija, biračka mesta, 8000 nešto biračkih mesta. Znate li vi da samo Srpska napredna stranka, koja je kapilarna stranka, ide do mesne zajednice, do najmanje bore organizacije društva, ona jedina može da iskontroliše apsolutno na svim biračkim mestima izbore. To ne mogu ni socijalisti i niko iz opozicije. Ali opozicija ima kapacitet verovatno da iskontroliše beogradske izbore. I mislim da je to možda jedna u ovom trenutku bolja karta opozicije i s time da razdvajanje izbora, jedna stvar je tu jako bitna. Predsjednički izbori i beogradski izbori su izbori koji moraju da se održe po zakonu, razumete. Parlamentarne izbore je vanredne obećao Vučić, ali oni ne moraju da se održe, razumete. Jednostavno, ako se ne postane dogovor vlasti i opozicije, može se to... Ja mislim da niste u pravu, gospodine Panović. Oni se moraju održati iz prostog razloga što je to... Pa, čekajte, molim vas. Ali ajde sad budite iskreni. Jel vi zaista verujete da je gospodin Vučić 1. jula, dakle 10 dana posle izbora, rekao tek tako, evo, imam samo 245 narodnih poslanika koje kontrolišem u Skupštini i eto, ja ću sada častim opoziciju novim izborima. On je to rekao, nemojte da sad bežimo od nečega što su činjenice. 6. oktobra vi ste imali izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije u eurointegracijama. 7. je već bio ovde gospodin Verhelji, je li tako? Koji je saopštio gospodinu Vučiću, a Vučić ponovio na preskonferenciji. Nemoj bežiti od toga. Ma naravno. On je saopštio da je, i Vučić su ponovio, da je Evropska unija zamera Vučiću da je zloupotrebljavajući funkciju predsjednika Republike namicao glasove Srpskoj naprednoj stranci.
To je dijagnoza iz koje je bio nalog. Moraš raspisati vanredne parlamentarne izbore u roku od godinu i po dana da bi dobio ono što se zove legitimitet vlasti. Naravno, ali to je... Prema tome nije to reč nego je dobro volje. Pazite, ovdje govorimo, jedno je legalitet, jedno je legitimitet. Ova zaista skupština nema taj politički legitimitet. Ona jeste malo jednopartijska i ona nema osnovnu funkciju, a to je da reprezentuje biračko telo, procentualno zastupljenost. Pa to je najvažnija stvar, ne jedna, to je suštinska stvar. Ali ti izbori, makoliko ovi prošli izbori bili falični, i bojkot opozicije i ovakav parlament, ali oni u suštini, Cvjetine, moraju biti vanredni. Mislim, jel to je... U suštini, naravno da Vučiću zameraju... To ja znam sigurno da mu svi na zapadu, u Briselu, uvek prigovaraju taj parlament. I on jeste na neki način... A ne zameraju samo to? Pa dobro, ali mislim, ovakav parlament zaista za jednu zemlju koja ide ka Evropskoj uniji jeste na neki način ne govori dobro o imidžu, ali s druge strane ne treba zaboraviti da idu i promjene Ustava. Tu se ima raznih modaliteta. Možda se ispoštuje taj zahtev opozicije o razdvajanju izbora s time da se mogu održati parlamentarni izbori zajedno sa takozvanim ustavnim referendumom, a da se možda predsjednički i beogradski spajaju. To je sada već politička taktika i odluka... I za ono što će se možda izboriti ili neće tokom ovog dijaloga. Da, ali pasite, sam dijalog je bitan kao proces. Zato sam ja rekao da je opozicija treba zahteva da se dijalog prenosi javno na RTS-u, razumete? Jer to je kao crveni tepih na festu. Znači, ti si prisutan, ti se pojavljuješ, tebe vide, ti si aktivan i sam dijalog na neki način... A kome ste to rekli? Kažete da bi moglo da se prenosi na RTS? Koleginice, više puta sam vas spremali za emisiju, više puta sam javno rekao da RTS treba, moj predlog je da dijalog prenosi javno, razumete? To je moj predlog, razumete? Ne, razumela sam da li ste možda sa nekim na RTS-u pričali na tu temu. Rekao sam javno, ja to stalno govorim. Dobro. Interesuje me, dakle, u septembru dolazi ta druga, poslednja u ovom trenutku, koliko sad znamo, runda. Šta se može očekivati od septembra i šta u situaciji, ukoliko se recimo dogovore, da ne bude bojkot opozicije, da se na neki način, ne znam kojom brzinom, dogovore izborni uslovi. Juče gospodin Đilas rekao na televiziji N1 kako on ne zna ljude koji bi sad glasali za Vučića, da on ima neka istraživanja. Evo, da čujemo šta kaže Demostat. Pa evo, Demostat kaže tako da jedan moj drug je baš meni rekao kada je Vučić bio... Mislim da je naš glavni istraživač Svetsko Mihajlović pogodio Vučićev procenat koliko će osvojiti glasova. Onda ja moj drug koji imam firmu pa je rekao nemoguće, pa nas ima 30 u firmi i niko nije za Vučića. Onda smo mi rekli od vas 30, 16 je za Vučića. Samo se dogovorite kojih 16, razumete. Statistika je neumoljiva i mislim da iako je javno mnjenje i ankete su deo političkog folklora i ono naravno utiču na opredeljenje, ali mislim da bitni politički akteri u ovoj zemlji imaju interna i znaju realne rejtinge i postoje ona istraživanja koja neće nekada da prezentuju, ali mislim da znaju i vlast i opozicija, znaju u ovom trenutku realne rejtinge koji se naravno mogu menjati shodno, jer javno mnjenje nije neka kategorija cementirana, ono je vrlo senzibilno i određeni politički događaj i procesi, pa i dogovori možda aktera mogu doprineti određenim korekcijama i promjenama u biračkom telu. Samo kratko, gospodine Milivojeviću, kakva su vaše očekivanja, odnosno imali šanse opozicija s obzirom na ovo o čemu smo sad pričali? Ako izađe na izbore, imali šanse? Kada? Dakle, ja samo da kažem jednu stvar. Ja zaista poštujem ozbiljno sociološka istraživanja i Demostat je poznat po jakim istraživanjima. Kad govorite o klasičnim, ti čistim političkim istraživanjima političkog rejtinga stranaka, ona se ne rade u nenormalnim vremenima. Ovdje ne postoje uslovi da se rade. Zašto? Pa, čekajte, molim vas, pa je li nešto od ovih zahtjeva opozicije usvojeno? Pa da mi onda zaista, posle gledanja, ne znam, nije nekih novih medija i tako dalje, otvaranja medija pa da vidimo da se šta promenilo. Pa naravno da nije. Prema tome, ovdje se klasična istraživanja političkog javnog mnjenja rade jedino, i stojim za toga, u svrhu kreiranja javnog pronaprednjačkog javnog mnjenja. Dok god je to tako, besmisleno je komentarisati bilo kakve rezultate političkog rejtinga. Dakle, to je jedna stvar. Drugo, da li ima šta? Da, ima. Nije lako Vučiću. Vučić je pritisnut, zapravo postoji nalog da mora ići delimično u korak ka zahtevima opozicije. Nažalost,
On ima dobru, nažalost, po opoziciju, a dobro je za njega, on ima dobru polaznu platformu. Opozicija se ovde bavi koliko će biti onaj mesec i po dana izborne kampanje. Opozicija se uopšte ne bavi klasičnim otvaranjem medija, slobodom medija. Ono za život, ne za političke stranke. Pa opozicija, moram još jedno reći, kad govorimo o RTS-u, opozicija je progutala jednu emisiju, Udicu, koja je inače protivzakonita. Dakle, emisija Reč na reč, koja se emituje na RTS-u, je pre svega reč o privatnoj produkciji jedne agencije, čiji je vlasnik visoki državni funkcioner. Tako. Po dva. Emisije političko-propagandnog karaktera se ne smeju objavljivati van izborne kampanje, je li tako? Da. Ta emisija traje već 6 meseci. To je ona takmičenja u brzom pričanju. Znam. Reč na reč. Dakle, opozicija je toliko lakoma na sekund na nekom RTS-u, Pinku i tako dalje, prihvata sve i svašta. Vidite ovu smejuriju odlaska nekoliko opozicijih lidera. Juče jedan bio na jutarnjem programu RTS-a, prekjuče jedan bio na 2-3 televizije s nacionalnim frekvencijama i tako dalje. I oni se zadovoljavaju time. Ali zašto bi se građanin zadovoljavao time? Zašto? Može građanin bude i opozicijom raspoložen. Njega zanima zašto RTS nije objavio ni jednu jedinu reč ni u jednoj aferi koja je otvorena ovdje. Svakako, ovo je tema o kojoj ćemo još pričati, ali moramo sad da završimo ovaj razgovor. Hvala vam mnogo što ste bili naši gosti. Hvala vam. Vi ostanite uz nas, ubrzo se vraćamo.